Mlada učiteljica Tijana Bilić, stara 36 godina iz Novog Sada, izgubila je život u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u nedelju oko 14 časova na Zrenjaninskom putu u smeru ka Kaću. Tijana se nalazila za volanom Renault Clio na koje je naleteo vozač Mercedesa Petar K, star 21 godinu iz Novog Sada. Kako se saznaje, do nesreće je došlo kada je ovaj 21-godišnjak na Zrenjaninskom putu, vozeći Mercedes iz pravca Novog Sada prema Kaću, obilazio jedan automobil preko pune linije, koji je zakačio, a zatim je nastavio da se kreće i udario u Renault Clio, za čijim je volanom bila učiteljica. Od siline udara njeno vozilo je sletalo s puta i prevrnulo se na krov, a učiteljica je poginula na licu mesta. Saša Gajić, direktor osnovne škole Ivo Lola Ribar, gde je nesrećno nastradala Tijana radila, rekao je: Tijana je kod nas radila kao učiteljica 6-7 godina, bila je odlična u svom poslu, vredna i omiljena, svi u kolektivu su je voleli. Znala je sa decom i deca su nju jako volela. Uvek je bila srdačna i o njoj zaista mogu da kažem sve najlepše, brižna i vesela osoba, rekao je Gajić.